pozdrav youtuberi, evo nas ponovo u Minecraftu. Danas ćemo da uređujemo kuću. Evo kao što vidite, prošli smo put, napravili stepence, evo već je pala noć. Znači ovdje mi još fali jedna stepenca i da idemo pravo, direktno. I krenemo. Ne vljava ništa. Ovo ne vljava ništa, to ne vljava ništa. Znači, baš ne vljava ništa. Ovo je puno bolje, evo vidite. Znači mi samo silazimo, ali ja imam još jednu ideju. Da mi ne budu ovako stepence malo ružne. Jer ćemo mi ovako, možda tu jedan. Da, ovako. Činite, ne vljava da budu. Jao, evo ovo sasvim. Ne volja opet, jao. Znači treba ovdje na gornje, na gornjem dijelu. Odlično. To će, evo znači mogu da budu stepenice, vidite, tu ćemo staviti blok. Ćemo da posjećam, tako da ne može zon. Čovječe, može zombi uđi. Malo skače, onda može. Znači, svi smo da prozora vidimo kuću. Ovo će biti 4 prozora. I ono su tako puno ljepše. I tu 4 pravcu prijaviti ovdje. 2, 3, 4. I evo. Znači, tu će biti malka. Imam bolju ideju. Evo, tako što tu ću na sredini. I idemo malo da ospavamo. Što je ovo? Što mi da spavamo? Evo. I evo, sada smo spavali i sad ćemo da mi uređimo kuću. Znači, ovo će biti kod dnevni boravak, nemam pojma, ništa posebno. Ja sad napravimo vrata. Wow, da su vrata traže. Ovo su vrata. Traže, vidite, tačno ko za balkona. A poslije ćemo da pijesak napravimo. Evo ima jedan to. Trebamo još. Ovako ćemo da. Dobro, sad ćemo za početak to jedno. Trebamo ćemo jednu peć. I da napravimo ako napravimo neki kauč, nešto. Ništa posebno. Evo, ovako, evo. Stavit ćemo tu. Tu i onda ovo ovdje, vidite. Tako mi se sviđa. Znači, ja ćemo ovdje ovako napraviti neki kauč. Ne znam šta, ništa mislim, ništa posebno. Evo ovako ću. Ako, bit će dovoljno. Biće sasvim dovoljno. Evo. Ovako je ovo pravo. Onda mi sedimo. I da vidimo kako da ćemo mi to sedimo. I pozdrav. Imam se vratim. Evo ovako. Znači to je to. I sad ćemo ovdje neki stoličak da napravimo. Da to je. Da, ovdje ne može. Ne. Ovdje ne znam čega mogu da napravim. Stakleni stol to.
Daj, budi to pomoćno, daj. Sad se on isplati razbija zbog jednog. Ja. Pjesak tu. Tu mi radi. Daj, hajde, molim te, ajde. Ajde, žulim. I, evo ga. I, znači, napravili smo još ovu jedan dio kuće. To je, znači, sprat. Evo, kao što vidite, nismo baš nešto to fino uredili, ali šta da radim? Evo, ako napravimo možemo ovdje. Nešto ovako. Neće valjati. Ovo sad je ono. Znači, evo, kako ćemo? Gdje se to je ovdje? Tako, sad ćemo da stavimo 1, 2, tu 3, evo. Jao. Evo ga, znači tu. Da ja znam šta ćemo tu da stavimo. Da. To ćemo ovaj kamen. Nema li se. Nema biti 7 kamenja. Sad ćemo ovdje peć. I evo vidite. To je puno ljepše. Da sam stavila. To sam mogla to ćemo vratiti sve. Znači, ovdje prazno. Evo. Znači sve može da radi. Ne treba. Znači to sve radi. Ali ima još jedan problem. Ovo je ovdje. Ostavio sam ono gore. To jeste. Mislim da bude ljepše direktno. Ja jeste. Znači još ćemo staviti jedan ovako. I znači, evo potrebno se nekako ovako. Pa ćemo poslije da pravimo nešto. Znači da vidimo sada kako izgleda kuća. Znači vidite fali tu, to malo izgleda ružno i idemo sada da nađemo drveto. Ovo ovako treba da stoji. Da. A šta je ovo? Koliko da? To je ako slično, to je nešto Ko ćemo ovdje staviti? Ovo je baš zanimljivo. Napravim kuću, onda ćemo foto. Vidite koliko je ovo, vidite, isto ko zid. 1, 2, 3, 4. I uspjeli smo. Tam neka pustina puno. Pa eno ga selo. Idemo do sela. Selo, piramida. Znači treba nam da posadimo krompir. Pa našli smo selo. Pa fenomenalno. Evo ga ima 2 pečenice to.